Evo, bio sam u prodavnicu, dve maske nosim i tako jednostavno čuvam se. Primio sam sve vakcine i od gripa sam primio, čak razmišljam i ovu četvrtu da primim. Ja isto kao i kad je ono bio najveći udar. Bez maske, naravno, ne. Vakcinisana. Pereš ruke, izbjegavaš velike skupove, to je, ostalo je sve isto, mislim, za mene. Da se čovjek pazi, odstojanje da bude i jednostavno stvarno da se pazi. Sada vidim i po radnjama ljudi ne nose maske, niti ovi prodavci, kupci, ali svako odlučio se. Do sad je trebalo da se pronađe, ako je već u pitanju bolest, da se pronađe lek. Zašto nije pronađen lek do sada? Mislim da neko zatiše i da će opet otići. E, možda bude malo ovo, pa opet. Neće ovo tako brzo.